Ukoliko vam se sviđaju ovakvi isečci, dođite svako večer na kik.com/goldenito, jer sam u 9, live. Krećemo da otvaramo poklone sa mog 21. rođendana. Klip izlazi u petak u 20.00, tako da nas obavezno posetite, budite u 20.00 na Goldenito kanalu, jer izlazi moj rođendan koji će trajati preko 1,5 sata. Trenutno smo na Kik Live-u. Dobro. Ovo ću da klipujem za Goldie Live kanal da imam sutra da objavim. Nisam se ljudi toliko napucao, vidim da je lik napisao Goldie, ali si se napucao. Okej sam, nisam toliko, kao što izgleda, znaš kao. Stani mi hvala na follow, ko me zaprati iskače na ekran, napravite nalog na Kiku i instalirajte Kik aplikaciju. Ajmo ljudi dalje. Dalje, just for you, znači samo za tebe. Kaže, ajde u futog. Brate, ne mogu, šta će u futogu? Just for you, realno lepa kesica. Just for you, da vidimo da li piše nešto. Ne piše ništa, imamo ovu okruglu. Dobar si, dosti se napucao. Hvala, brate. Okej, šta ovo može biti, ljudi? Znači, može biti parfem, može biti sat, može biti banger. Hoćemo nož. Kako sa mnom pričaš, liče, kad ja nisam normalna. Si mi kaki, ja mu dao 2 evra da preživi na moru za rođendan. Aha, si mi kaki je dao mu 2 evra da preživi. Što, brate, čemu hejt, brate? Njegov poklon ćemo, kaže, Rolex je dobio. Njegov poklon ćemo da otvorimo isto, ljudi. Pogledajte kako je fin Simijev poklon. Ja, otkrio da je Simijev. Je, vidim, nisam trebao reći. Kaže, ko mi obiši komentar gej? Goli je se zapisivo ko je kupio poklon, ko nije buraz. Zaista me voli ovo, nego samo kažem da je to fun fact. I Versace, okej, Versace, Eros, ljudi, iskren da budem s vama, kaže, kakav si doktor Viru Ljuško, mora da si cernim Ljuškom. Versace, Eros je Gigi, ljudi, ako ćete iskreno, meni baš i fali malo parfema i sve to, tačno sam od prošlog rođendana sve parfeme potrošio, tako da je to Gigi, Shopping Italia. Kaže, prvi put potrošio pare, si mi lemao, just kidding. To paralo snađi se mora, brate, razumeš? Hoćemo da ga otvaramo, brate, jel to ona velika bočica, 100 ml? Rekao sam da je Versace Eros, Gigi, pozdrav za sekolo. Kaže, most MPC parfem. Pa ne mora da znači da je MPC, ako ga puno ljudi koriste, to ti je samo parfem, brate, koji je dobar. I to je to. To je realnost. Ali, jeste loše ako se mnogo spamuje. Ako ga svi imaju. To jeste, to može biti loše, nužno. Ali meni se sviđa, dobar parfem. Aj, nula na čelo, ne mogu, brate. To je, ljudi, prvi poklon, Versace, Eros. Ajmo dalje. Da vidimo, ljudi, dalje. Šta imamo dalje? Okej! Ljudi, ovo je onda ko stevici na majca. Shopping Italia, pa na partito barija. Koja je veličina? M. Možda sam čak najniži youtuber na Balkanu. Meni je ovo veliko, bez prnje. E, znate, ljudi, da stevici ima ovo majcu? Mislim da mi je ovo čak veliko, bez prnje, sam govorim. Shopping Italia, pa na partito barija. Šta ti je kupio Stevan? Pa šta treba Stevan da mi kupi, evo te, u razrednije. Ne treba ništa mi kupiti. Ne znam, ljudi, od koga je šta. O, dobro mi je veličina, što ja tripujem? Što ja tripujem da mi je? A velika mi je malo, znaš. Bolje mi je S. Nosi oversize, a ne volim, zato što... Evo, gledajte, ljudi, kad mi je nešto veliko... Evo, vidite moje ruke. Ruke su mi ovolike. A gledajte sad, kako izgledam na pucanije. Kad nije oversize. Jeste videli razliku? Evo vi recite razliku. Tako da, ono, mislim da nema tu što da se priča. Oversize je meni kurčina, ja to ne volim. Okej, kaže, oversize mi je kurac. Ali ne volim kad je nešto oversize. Kaže, kako god izgledaš kao debilčina. E, Pantiliću, znači, molim te, brate, čemu, brate? Ti si napravio Kik nalog da me hejtuješ. Ček da stavimo. Kaže, moji drugovi ne kupuju meni olovku za rođendan, tebi ceo parfem. Pa dobro, brate, jebi ga. Ala si se napucao. Nije, ljudi, toliko čini vam se. Tako da je to. Idemo dalje, ljudi. Sljedeći poklon je... Šta turira ovaj? Od Fiksice i Lalića. Respekt! Znači, Lalić nije došao na rođendan, ali je kupio. Respekt, evo vidite, ovo je Tiksica pisala, Lalić ima najružniji rukopis na Balkanskom poluostrovu. Shopping Italia. Hvala puno, Tijani i Laliću. Replay parfem. Ljudi, ocenite kakav je parfem. Replay. Sanjam replay
i dodir na lup kao neki maskirni. Maskirni? To je light for man, natural spray, vapor, vapor sa jetur, jel to dobro ili loše? Kaže jednoglasno mrnjao. A reći ono okej, okej. Kaže, a u taj bož dobro miriši, ništa, bar ćeš da mirišeš u fuzonu Goldi trenutno smrdiš. Čemu ljudi? Hejtovanje. Top, bravo za Lalić i Tiksicu, Lalić je trebao da dođe, ima nekih privatnih problema, tako da, GG. Sljedeća pjesa je Bombastic. Bilo je nešto na TikToku, ono, Bombastic side-eye. Okej. Crne ove bermude. Za muda. Kaže, ne dirajte mi simija. Kaže, imao sam taj parfum do jaje, ekstra. Više ljudi, ajmo da obučemo. Ovo je prva, ajmo da vidimo šta još ima. Okej, imamo ljudi ovo. Ajmo i ovo da obučemo, ovako. Kaže, možeš pozdrav. Pozdrav, brate! Ako me zapratiš, iskačeš na ekranu, dobre su. Goldi Cowboy, pa da, sa ovim parfumom. Idemo ljudi dalje. Ajmo da vidimo dalje, šta još imamo od poklona. Znate šta je moguće, ali kao bez prnje. Ekstra, ne znam od koga je, ali GG. Ivano, hvala na follow, kome zapravo iskače na ekran. Znate šta je isto moguće, da sam ja poklone izgubio, ali ne sprdam se, nego kao zapravo sam neke poklone izgubio. Sljedeći poklone, ljudi, Zara, šta može biti ovo? Zara. Kaže, ta plava je polovna. Nije, druži, ništa polovno, gotovo. Nije ništa polovno, ljudi, šta piše pre četvr. Simi ti je kupio one 1 milion i valjda nisu losioni. Upadne ti kara, za šta mi upadne kara? Ha, za Zara, jebi govna, popi 10, upadne i tebi. Ljudi, Gold i Silver, je li ovo nakit, ljudi moji, a? Šta mislite, ljudi moji, je li ovo nakit? Možda mi ne radi kamera agresivno. Kamera košta 1000 evra za live i ne radi. Neće fokus, vama drago, možda se najsrećniji. Ko me zaprati, iskače na ekranu. Koliko imam gledalca, moderatori, refrešujte i napišite mi tačno u broj koliko imam. Evo, ljudi, kao što možete vidjeti, Zara Man Gold. Zara Man Gold. Kaže, parfem je. Dobro, ljudi, ja sam malo agresivno glup, pa ne znam da je parfem. Koliko imam gledalca, pišite komentare. 2000, bravo jebote, 2000 gledalca na Kiku. Posjetite nas svako veče u 21.00 ide, kako se zove, live. Zara Man Gold, tako da je to... Tačnije ovako ću ga cepiti. Znači, za Goldenita Gold parfum, ovo je zanimljiva priča, iskreno. Zašto mi sa dve strane izlazi da ste me zapratili? Ovako ćemo ostiti. Luigi, hvala na follow. Što si izgoreo? Pa bili smo na moru. Shopping Italia. Izgleda da si na prošlom rođenu mnogo smrdeo, pa su ti zato kupili parfeme. A ne, brate, nego nekako ja volim da kupujem parfeme ljudima ovako. Iskreno, ljudi. Ajde, još je veliki plan. Vidjet ćemo. Goldi, kako je, brate, u životu? Odličaj, evo, live-uje se. Shopping Italia. Si uzeo auto novi. Vidjet ćete vrlo uskoro u petak. Posjetite nas i pogledajte vlogu u 20.00 u petak. Zara Man Gold. Dobar je. Ja se ne razumijem u parfeme, ali 2033 gledalca, ekstra. Vajlon, hvala na follow. Da vidimo ljudi, Silver, znači Silverito. Zara, Man, Silver. Ok, GG. To je to. To je to. Lepa je ambalaža, dobri su. Šta misli ljudi, ko je bolji, Gold ili Silver? Sad su mi se pomešali ukusi malo. Brati, u teškom hype, bukvalno. Kaže, nisi smrdeo, nego u ovom vremenu nemaš ništa normalno da kupiš sve parfema. Pa jeste, brati. Imam šlajem, brati. Pokaži karo, a čemu, brati. Meni je zapravo Silver bolje. Mirišiš kod narkomena. Goldi Care. Silver mi je bolje, ma malo, kako od Goldenito parfema Silver bolje? Ovo mi ne miriše na ove pacove. Kaže, Goldi, taj parfem na... na izgoreno ne peče. Misliš kao da on ne peče? Pa ne peče, brat. A sada me ovako lupiš. Aj, jebem ti! Mrnjao! To je to, ljudi, što se tiče Silver i Golda, Silver parfum je bolji. Idemo dalje, ljudi, sljedeći poklon, Shopping Italia. Ide, ljudi, sljedeći
Poklon, kaže Golden Piton. Goldi, aj izbaci parfem. Gde da izbacim? Šta ispred zgrade si mi? Kako čekaš da ti kažem, nije tehnologija toliko napredovala. Za šta, brate? Koje španske serije izgleda najvrelije? Tako je. Ljudi, Versace Eros, znači bože, kolika ti je kobasica u abnormalnim količinama je? Ajde ljudi, dalje. Sljedeći poklon je ovo. Ajde da vidimo ljudi šta imamo ovde. Neko piće. Imamo ljudi Red Label. Label, Goldi, ne kaže se label, nego label. Goldi, možda si čak dobar lik, IRL. Hvala ti, hvala ti, brate, hvala ti. U filozonu hoćeš da kažeš da sam na internetu retard. Nema veze, brate. Ovo odmah, hoćemo odmah da cepnemo frižider, ljudi. Goldi, pedre, a što, brate? Jesi kupio picu? Za šta će mi pizza? Pizza? Nisam, brate, kupio nikakvu picu. Ne znam za šta će mi. Jel unutra zlatni dildo? Ovdje, brate. Aj, vidjet ćemo šta je unutra. Kaže, taj Goldi je Goldi, Silver i Ivke. Duk se je opalio i Sidoru. Misliš, brate? Ja ne znam za tu informaciju. Ako ti znaš, drago mi je. Kako je bilo rođeno, iskreno? Što je Radić rekao? Naporno je bilo, bilo je dobro. Pišite koliko ima gledalca jer ne vidim, brate. Zoomiram mi je čak. I ovo je iskreno najveća porcija. Tako da vidimo. Porcija! Ko da jedem burgere? Kaže, samo to taj viski. Pa da, neko mi je dao viski. Pa nema veze šta. Poklon se ne gleda u zube. Koliko imam gledalaca, ljudi? 2017 gledalaca. Perivole, hvala, hvala na follow. Ljudi, svako veče u 21.00 live. Ajme da vidimo. Nicholas Wines. Ajme da vidimo, ljudi. Ovo je zanimljiv poklon. Nicholas Wines. Znači, ovdje Nikole vino. Kaže, vino opušta, inspiriše iskrenost. Jer se ljudi uz njega oslobađaju maske i predstavljaju sebi samim. Uz ovaj božanski napitak, postoji ono što se u stvari jesu, a od tad izreka in vino veritas. U vinu je istina. Znači, ljudi, zapravo, osoba koja mi je kupila vino, htjela je da se napijem, vjerojatno neka devojka, i da joj priznam da se ložim na nju. Tako da, ovo je kupila Barbie. Ale ja fejkujem, care! Kaže, možda najgori pokloni. Brate, super su pokloni, ja poklonima ne gledam u zube uopšte. Ajmo da vidimo. Ljudi, kaže Barbie te elegantno muva. Što nije bio trener? Trener je imao nekih obaveza. Kako znate da nije bio Milak? U stvari da, rekao sam. Neće da mi uđe. Neće da mi uđe! Evo ljudi, čašica GG i ovo je vjerovatno neko kvalitetno vino. Tako da eto, Vranac Nikolas. Znači možda je ovo od, ko se zove Nikola narođeno? Nemam nijednog Nikolu. Nikolas. Kaže, poklon može i ne mora, tako ja nisam uopšte na to inicirao. Mene, ja sam inicirao da se ljudi pojave. To je starije sve bolje, sem za buha. Pa da, Buksajan voli maloletnice 2010. Goldenito, zašto Stevicu ne pušta da igra utakmice ligaške uopšte? Pa ne znam koga ne pušta, brate, ako je trener, nabijem ga ja. Sljedeći je Fashion Friends, jel to? Jeste, da, to je Fashion Friends. Fashion Friends, ljudi moji, kaže, ajde si mi joj poklon. Nije mi vratio 50 eura, možda čak fejkuješ, druže, Stevica zaista zarađuje TikToka i sebi plaća vrlo često, nije se zadužio nikome za 50 eura. Idemo ljudi. Tommy Jeans, brate, ovo me podsjeća na Gruberkin poklon. Je mi Gruberka kupila ovako nešto? Si sećate ljudi kupila? Vicina bivša, Vica menja devojke daily upload. E ga ljudi, kao što možete da vidite, Tommy Jeans majica, respect, ko je ovo kupio? Tiksica. Vico što je mi ovo kupio. Šta ti je Ganžomen dao sem dobrog kontenta? Pa to je najbitnija stvar. Kaže, seljačka majica. Pa dobro, vidite, za moj ukus ja bilo šta nosim. Ali pričao sam sa različitim ljudima, ustanovili smo da ja ne znam da se oblačim. I vrlo je prosto, za sve vas koji hoćete dobro da se oblačite, kombinuj jednostavne boje da bi izgledao ozbiljnije. Znači, nemoj da nosiš ljubičaste komplete, ili ja kad sam vozio zlatni Mercedes, žuti gornji donji deo kao najveći imbecil. Kombinuj sive, crne, bele i tako ćeš izgledati kao šmeker. Tako da za sve vas nešto sam ja naučio. Ajme ljudi da obučemo majicu. Ako ne vrati pare, znam da gde ga čekam. Neko ti je na balkonu. Okej. Ajme ljudi vidimo. Tommy majica. Opasna, brate, opasna majica, okej. U crni šorc nije seljačka, ljudi. Crni šorc, da ga cepnem sad u crno. Da nađem šorca. U fazonu nema šorc bez veze, sam izašao slajda. U par dva, ljudi, bit će u par dva, kaže, dobra. Da, ljudi, brutalna je, iskreno. Ne radi mi fokus kamere, brutalna je majica. Da li se stvarno dobio Rolex? Dostanemo majice, najtoplije mi je na Balkanu.
Sviđa mi se majica, kombinovaću uz jednostavne boje. Jel to old money outfit, Buras Tomim, zaista nije old money. Ko najveći cigan sa tom majicom, što? Opasna maja, majica priceless, da, brate, zapravo jako mi se sviđa, svaka čast ko god je kupio. Ima puno natpisa, ali brate, ako kupuješ Tomi, već da se zna, znači ako si agresivna seljačina, kaže, druže, gledajte 2K Big Respect, bukvalno ljudi, napravite svi nalog na Kiku, uskoro date sa Barbie Afrikom live stream. Kaže, New Yorker najjače, tako je. I da vidimo dalje, šta je ovo? Ovo je... Ne znam, jesam izgubio još neke poklone negdje, ali? Ostao nam je ovaj poklon zlatni. Ja to mogu... Kaže, koliki ti je palagromer? 6 parfema si dobio. Ljudi, stvarno, koji je izbrojio? Je li 6 bilo? Znate šta je najteže? Staviti narukvicu sam sebi. Kupili su ti prste. Ma da, Buras, to me muva... Ko me muva? Deja me muva. Zove ovo što mi ovo mi kupila. Znaš kao? Kome još može umati? Ma tiksica 100%. Hoće da se preselim kod nje u Mitrovicu. Isidora mu je poklonila sebe, lol to bože. Jel stigao novi auto? Jel bio slinavi? Buras, ono... Zaista misliš? Ganđamen te muva. Da, ljudi, ganđamen mi smo. Ne znam ovo da stajem sam, tako da GG, brate, možda sam glupčak. Jer bi mi dobro stajalo, ajde da se pravimo da... Ali znate šta ne ide, recimo? Mislim, kad bi ja ovo sad krenuo da cepam daily, da stalno nosim. Ne ide mi, brate, zlato i srebro. Jel tako, ljudi moji? Koliko sam ja skontao? Ne ide da nosiš zlato i srebro. To ne smije kao da ga cepaš jedno i drugo. Gej, iskreno, nije dobre. Kaže, Barbie je za tebe. Respekt što čitaš većinu komentara. Uz košulju ti ide. Okej, uz košulju, mislite? Kaže, to treba da bude opušteno, a ne... A za šta? Kaže, malo je glupo zlato ciganske. Ljudi, ovo od rođenja imam zlato i neću ga ni skidati skorije, dok ne kupim nešto veće. Eto. Jesi bacao palagromera u nesvest? Nisam imao kad, brate, tek sam došao s rođenom. Što nije bio Ultras Place? E, pa nisam zvao jer nisam u kontaktu, iskreno. Nisam u kontaktu s Ultrasom. Ljudi, ajmo da otvaramo posljednji poklon. Čekaj, ovo lijepo da vratim, Buras. Kontaš, moraš da poštoješ poklone. On ga vraća kuda je kišna glista. Prelep, prelep poklon, Fashion Friends, lep znak pažnje. Respekt za... Nek bude da je Vico. Vico! Ne znam ko je kupio. Kaže, mi kurda, hvala na follow, ko me zapravo ti skače na ekran. Kaže, sve ti je to fake što kupio. Pa dobro, brate, i ti si fake lik. Jel si izgoreo kao što viš jesam? Evo, ostaju mi, brate, ovi čepovi. Kaže, nek bude da je Vico, tako je. Kako si uspio da izgubiš poklone? Pa ljudi, možda jesam. Ne kažem da jesam sigurno, ali možda jesam izgubio poklone. Ovdje se mučka nešto. Slušajte ovo. Kaže, pa jel Barbie ima dečka? Nema. Gold je izgoreo, stavi jogurt. Piše error na televiziji. Lum ovo. Ala. Ja fejkujem ljudi kao da ne znam šta je ovo, ali dobio sam ljudi 1 milion parfem. Pogodite ljudi ko je meni ovo kupio. I pošto sam agresivni seljak, htio sam ljudi da vidim šta je ovo. Znači, ovo je 1 milion parfem i pogledajte kako sam otvarao. Znači, 1 milion ljudi, kao što možete da vidite. Ovo isto jako lep parfem. Druga stvar je ovaj Palacruiser. Koliko imamo gledalaca? Pišite komentari. Paco Rabanne 1 milion. Tako da to je to. Jel ovo dezodorans natural spray? Pa zaista neću nikad koristiti taj, nego ću ostati na Old Spice-u, jer ovo, brate, je nekako lepo da ga gledam, ali neću da ga koristim, ljudi. Tako da Old Spice je najjači, ljudi. Kupujem ga svaka 3 dana. Kaže, nećeš smrditi naredni godin dana. Pa što se parfema tiče, da, ali dezodorans se brzo potroši, tako da ćemo ga zuspomenu. A šta je ovo? Ovo je refill box. Ovo je kad hoćeš da ga dopuniš, jel? Šta je ovo treće, ljudi, da ne vadim? Aj, pišite komentare, vi ste možda inteligentovani. Ovo treće, ne znam šta mi dođe. Kaže da Barbie hoće da bude s tobom, da li bi bio s njom? Što nisi maminja zvao? A na vratu 1 mili kaže da si mi najmiliji. To ti je baka kupio. Sper, a ovo što pišu? Miris. A šta vam znači miris, jebote? Miris. Imaš parfem, dezodorans? Kaže, to ti je za šupak da bude čist. Aj, viš ti šta vam priča. Aj, viš ti šta vam priča. Da nosiš sa sobom. Isto parfum, to oko vrata.
To ti je tester. Dobro ljudi, to je to što se tiče ovog poklona. Najlepše je pakovanje, iskreno. E, da, ovo sam rekao da ću uraditi. Dobro, ne znam da li sam vama rekao, ali u svojoj glavi sam bio smisla. Ovo moram da uradim. Da uporedimo konkurenta. I vi ćete glasati kasnije. One Million parfem i onaj što sam rekao da ću nositi, Dior. One Million ili Dior, šta mislite da je dobro? Ja ću reći ovaj mišljenje, vi mi već možete da cepate. Ali, ko se razume nek piše, vi ćete pisati i ono šta vi mislite, ali ko se razume šta misli šta je bolje. Ovo su ja mislim najozbiljniji parfemi. One Million i Dior, tako da, cepnut ću ga brate na biceps. Sad da se razredi. Aaaa, jebote. Kako je dobro jebote. Ne mogu da se odlučim. U fazonu miriše pazuh. Ovaj je više letnji, slađi. Nemojte hejtovati ako ne znam da procenim, ali... Pišite ljudi, šta mislite, Dior ili One Million? Evo, ja ću ovako reći, One Million lepše pakovanje, Dior mi je ozbiljniji i pre bi ga nosio često. Šta vi mislite ljudi, One Million ili Dior? Ovo mi je lepše pakovanje, zašto je Gold i njegov zlatni traktor mobil, tako da... To je to! Kaže, Dior za zimu, One Million leti. One Million imao sam ga. Goldi nema za Rolex, Dior je više zimski. Ljudi, prestao sam da nosim sat, pošto je neko napisao Goldi da si kupio Rolex. Podsjetili ste me da sam prestao da nosim sat. Mogu bi sad za leto da kupim neki sat. Kaže, Dior ti je bolje jer svi koriste One Million. Ima smisla, iskreno. Jer, lupam, ja sam nađem neku ribu, ono bivši je nosio taj... Ali ovaj One Million duže mi se cepa, duže ostaje. Brate, Dior mi je možda najjači. Pozdrav za koga da je kupio. Šta je sa Rolexom? Rolex je kineski. Kaže, moj drug ima amputaciju noge zbog te kosti što ti iskočilo. A ljudi, a što sprdate, brate, to što mi iskočilo? I kako vi to nikad niste videli? Ja snimam sebe svaki dan već 5 godina. To je to što se tiče... Poklona, svi koji gledate ovaj isječak na Goldi Live kanalu kik.com/goldinito, pošto ću klipovati ovo svako večer 21.00, posjetite nas, vidimo se, ćao! Ukoliko vam se sviđaju ovakvi isječci, dođite svako večer na kik.com/goldinito, jer sam u 9, live.